Poz ljudi, idemo kući kod mene. Ja dobijem patike. Znači ljudi, odlično se proveo kod Akita. Imam 2 subscribera. Lepo. I pitat ćemo kako se njegov jedan sub. Ljudi, svi koji me gledate, dajte mu sub, molim vas. Ajmo ljudi, napunite moje 10 subova, 50, 100 snimak. Do 100 snimka, 50 subova. Imate 100 snimak. Mnogo vremena će trajati klip. Oko sat vremena. Nike lopta 25.000 dinara minus deljeno odnosno sa 5 puta plus 800 dinara. To je ta dobra lopta. Gledajte vi ovo. Eto, a možemo da krenemo. Uzmi telefon. Snimam već minuti 39, 40 sekundi. Aj, telefon. Što bi to gasio? Izgasio. Asist. Jako dobar. Sad čekaj. Čekaj. Moj ti trni bulja posle. Ljudi, on ima špijunku, a može ovaj sad? Može. Ima li šta? Pogledajte. Jeste li vidjeli? Ona se opet navlači ovako. I ne može niko da vidi. Izvolite vaš telefon. Čekaj, štuca. Uego. Uzme moj telefon, likac. Pa mogu i taj, ne smeta. Ne može ovaj. Može. Ljudi, idemo. Čekaj. Ljudi, ovaj me izjebo. Šta čekaš drugo od mene? Što bi? Sad bi ti. Predagi. Ojde. Vidiš, kad kreneš nekoga da udariš, odmah kreni. Počuviš? Uzmi BMX. Ovo je Denton BMX najbolji pajs na svijetu. Bolji je i od ovog. Od Pero, ovih je 100 puta bolji. Ma da. Mesara 2 blata. Treća mesara u sebu. 2 burgera. Taki. Ja mislim da su oba dvojica mršava kod pisine. Gde ste vrnili, ja na prođu.
njen kanal. Sada idemo kod te. Možda on bude spavao kod mene. Možda. I ja sutra kod njega. I on kod mene, ja kod njega. Kod... I moram da nagovorimo moj tatu da ga na more. Obavezno. Ako ne bude on hteo, krnem ga jednom u dupe, u jaja. Ako ništa, iće Dadu sa mnom. Bez Bojane iz Ratka. Jel' tako? Da. Idemo lagano. Da, kao dva brata. Idemo. Ljudi. Buragera. Dva burgera. Dva burger boja. Šta da paka? Ja i Per smo se onda vešali kad smo bili mali. Ne znam da li sad mogu da dohvatim. Ja mogu, ali ne znam da li mogu jednom rukom. Opa. Dado, ne može, on je mnogo teži od mene. Još nije rastego koji ovdje radi. Ljudi. Opa, ne mogu sad. Ljudi snima dok se vešava. Hoćeš da me snimiš ovako? Drži. Evo drži. Znači, ajmo ka kući. Malo smo se zabavili ovdje. Ovdje nisam bilo odavno. Jer samo svaki dan tu da prolazimo. Ja minimum 10 puta prođem voda dnevno. Da. A nikad se ne vešam. Da. Gdje smo tu imali tajni klub. Gdje smo bili manji. Ja sam jedin imao pištolj. Na ulici. Koji se raspao posle 3 puta. Nije posle 3 dana. Dosta istra. A dobro, Kines. Bolje ja sam kupio paintball da vas sam gađao u dupe. Mi nismo kao ona deca, ali realno. Oni što snimaju eksperimente. Oni iz Niša, valjda, dakle su oni. Da. I kupili 2 pištolja. Giza i... Aj, sad ne mogu se sjetiti. Pa znate na koga mislim. Giza i još njegov taj drugi. Kupili 2 pištolja i udlobili. I sad se igraju sa njim. Sačuvaj me Bože. Mi nismo kao to ovdje, mi su tu. Auć! Da upravo sam ga šinu u dupe. On je u nogu. Sad jedan ga poljim! Ovdje prije bio Kijer. Sad kad potrčim. Nemoj švici. Nemoj. Poterao! Nemoj da vidi.
I da, tačno. Evo sam. Jebi ga. Šta je ga? Šta ima? Ja ništa još snimam klip. Jope. Te... Mama, Nemoj mene. to ide na YouTube. Lepo si mi uredila sobu, mama. Ja, odmah si. Znači, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ciao. Ciao. Ujde.